Adna! Ko vozi? Almin! Mari! Sake! Ne mogu ja! Upravljate li vi? Šta je čer, jel gotovo? Ne ide ovama, Mina, ne ide ovama, vozić ide ovdje. Jesi se spustile? Ne ide ovamo. Nemoj ovamo, već kad ti kažem, aj proći tamo. Nemoj ovamo, tu ste, neću ni ja. Neću ni ja čer. Vidiš, ovo ide opasno. Ja bi vama nikad nisam bila na ona tamo. Evo ti ovoga gospodina, evo ga. Jel ti super bilo?